Pa da se ne biste izgubili, bacajte kamenčiće za sobom, da znate kako ćete da se bavate. A mi se nismo izgubili, Vidi, nismo mi vas dva rovita, tri puta ste spavali do ovde. Čuli smo da vas tamo i sami pocivali tamo. Evo ga, raspašao se, pišao, nije se ispakuo. I te šta je radio? Sram ti bilo. Kad su otvorili vrata, ovde samo iskočili, koji su ostara, jebate. Nije ni osjetio da je pišao. Znaš ti kad je ona išao pisati u budu? Te vi kaže, sviđa mi se vas.